Drage dame, dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Šta je meni lepo u celoj ovoj priči? Lepo mi je to što ste se setili Pirota, Stare planine i što ćete uraditi nešto što je veoma, veoma značajno za dalji život, za prirodu. Pa naravno, pitaću vas odakle Stara planina, imate tamo okolo neke druge planinčine. Ko će prvi? Evo, mogu ja. Ajde. Pa mi smo se odlučili za Staru planinu zbog simbolički, zbog čitave borbe koja se tu dešavala za reke i za održivost u stvari i zaštitu tog kraja i za život ljudi na samoj Staroj planini i za prirodu na Staroj planini. Tako da nam je u stvari taj, da kažem, uspešna priča borbe za Staru planinu bila podstrek da krenemo i sa jednom, da kažem, novim nivom. Znači, uključivanje oko proizvodnje energije iz održivih izvora, ali na neki drugi održivi način gde se uključuje lokalna zajednica i gde to ne ugrožava samu sredinu. Da, na neki način da se ispravi jedna krivda, mala krivda, pa onda i neka pravda da bude. Mile, ja sam video sve ovo što ste poslali i pre 28 minuta je startovao vaš projekat. Ja sam u Jeste, pravu. jeste, jeste, tako je. Čestitam, sad ne mogu drugom rukom da aplaudiram jer držim kameru. Dobro, dakle, krenulo je, imali ste već jedan nastup, Marka Žvaka. Jeste. Simbolički Marka Žvake, zato što je na neki način i priča o našoj zadruzi krenula od Marka Žvake. Ovde na ovom krovu gde sada sedimo, je pre 3,5 godine u stvari objavljen taj video Marka Žvaka, gde sam ja pričala o čitavoj peripetiji koje smo doživjeli moje domaćinstvo sa postavljanjem solarnih panela ovde na krov. I u tom videu koji je videlo nekih pola miliona ljudi, ja sam tada pomenula da postoji mogućnost udruživanja kroz energetske zadruge kako bi se u stvari prenebregle te neke prepreke koje su postojale. I mi smo krajem te 2019. osnovali, nas osam entuzijasta je osnovalo energetsku zadrugu Elektropionir i sada je Elektropionir porastao i Elektropionir krenuo u akciju da pokrene, znači, i druge ljude da zajedno pravimo i proizvodimo energiju i da se okupljamo oko ideja kao što je ova na Staroj planini. Mile, ovo što ste najavili Dojkince i Topli Do, to To mi je planinska govori stvar. da ste vi već upoznali Staru planinu ili neka od staroplaninskih sela. Pa, na neki način, Elektropionir nije glavni u ovom projektu. On je u ovom projektu zajedno sa selima Dojkinci i Temska i gradom Pirotom. I da, već su razgovori, planiranja, dogovaranja i tako dalje. Prvi problemi, to je već zajednički iza Elektropionira i sela Dojkinci, Temska i grada Pirota. Mogu da vam kažem da su Dojkinci i Topli Do veoma interesantna sela, da veliki broj turista tamo dolazi i ovo što radite još više će skrenuti pažnje i bit će koristi i za sela, ali ja bih rekao za kompletnu afirmaciju ovoga što vi radite. Imate simboliku u nazivu Pionir, što je veoma značajno. Da, u pitanju su sela Temska i Temska, Dojkinci. pardon. I solarne elektrane će biti postavljene na krov mesne zajednice u selu Temska i Doma kulture u Dojkincima i to isto, znači, naravno u saradnji sa lokalnom zajednicom. Mi smo bili u dva navrata, u januaru i u Maju. maju, u ovim selima i u maju smo takođe bili na seoskom zboru u selu Dojkinci, gde smo predstavili ovu čitavu ideju i dobili saglasnost lokalnog stanovništva da se nešto ovako desi. I na neki način se ovo i nadovezuje i na napore nekih drugih organizacija, kao što je, na primjer, Arhitektonski fakultet koji je već radio iz Beograda, koji je već radio u Dojkincima upravo na rekonstrukciji Doma kulture, njegove unutrašnjosti, koji se sada koristi upravo za okupljanje kao što je ovaj seoski zbor na kome smo mi bili. Dobro, to su projekti koji, da tako kažem, imaju svoju cenu.
vidim da ste se okrenuli i onom delu koji može bude jako bitan i mi evo dajemo doprinos, da ljudi donacijama pomognu kompletno sve to. Jeste. Mi smo zamislili da se postave dve elektrane, znači na svaki od ovih krovova jačine negde 5,25 kilovata, malo preko 5 kilovata i za jednu od tih elektrana, odnosno polovinu novca, mi smo već skupili iz nekih drugih donacija, iz svojih ličnih sredstava, a ovaj drugi deo, da kažem polovinu novca, u stvari ideja je da se skupi kroz zajedničku donaciju velikog broja građana. Tako da pozivamo sada sve da odu na sajt donacije.rs, Solarna stara se zove kampanja i tamo onda mogu da doniraju i svaka vrsta priloga je dobrodošla. Milja klima glavom i slaže se sa svim ovim što ti kažeš. E sad, da li se zna neka, Milja, ovo je pitanje za tebi, da li se zna neka krajnja cena, krajnji iznos, recimo, za dojkince, ajde? Na sajtu, na platformi donacije.rs je stavljen kompletan budžet, znači sve brojke su već postavljene, ta druga polovina koja nedostaje iznosi 840.000 dinara. Prikupljeno je 840.000 dinara otprilike i treba da se prikupi još toliko ovom kampanjom koja će trajati narednih mesec dana. Ono što je meni nekako posebno zanimljivo jeste da ukoliko, ja se stvarno nadam da će kampanja uspeti da stigne do te cifre, to je odlično, ali ako može da uspemo da prikupimo i više, to samo znači da će više, veći broj solarnih panela biti postavljen na krovove kuća na Staroj planini. Dobro, ja sam pomenuo Topli Do. Nadam se da ste čuli, znate, da, za borbu i tako dalje. Pa evo, ja predlažem sledeće selo da bude Topli Do. Tako, mi Nenade nekako čujemo da kada se kaže Dojkinci, zarez, Temska, zarez, neka se pripremi pa da se ide dalje. Energetska zadruga Elektropionir nema kapacitete da postavi solarne panele po cijeloj Staroj planini ili cijeloj Srbiji, naravno, ali možda mi svi zajedno u Srbiji imamo kapacitete da pređemo na ovaj održiviji i čistiji vid proizvodnje energije. To je upravo jedan od ciljeva. Pretpostavljam da će, bez obzira što ide one priče o Piroćancima, pretpostavljam da će se naši otvoriti, da će učestvovati u svemu tome. A šta je sa gradskom upravom? Ajde od njih da tražimo neki dinar. Reći će Ana za gradsku upravu. Ja sam dodala da je ta podrška i donacije koje dolaze baš iz Staroplaninskog kraja, iz Pirota, iz okolnih gradova, izuzetno važna. I mi ćemo ne samo danas, nego i narednih nekoliko nedelja nastojati da budemo u kontaktu sa ljudima na lokalu, jer se nadamo da će i odakle doći dobar deo novca. A što se tiče saradnje sa gradom Pirotom, da, mi smo ostvarili dobru saradnju sa gradom Pirotom. Grad Pirot je sa kojim smo potpisali memorandum o saradnji i razumevanju upravo za korišćenje krovova ovih objekata mesne zajednice i Doma kulture, pošto su oni u vlasništvu grada Pirota. Da, da. I taj memorandum je dostupan, dosta je sve transparentno, znači u tekstu na platformi donacije.rs ljudi mogu da i pročitaju memorandum o saradnji koje je potpisano. Mi smo već, ja mislim, postavili ono što ste slali mailom, ovo će biti dodatak, razmenili smo telefone, sve što bude bilo potrebno, iću ja i u Dojkinci da vidim predsednika mesne zajednice koji je potpuno ok čovek, Temska takođe, tako da radit ćemo zajedno, ne brinite ništa. Nenade, hvala vam, na vezi smo i nadamo se da ćemo se još čuti, jer moguće da će biti potrebno da ovo svi zajedno i povučemo i poguramo. Da.